Bloom, jesi dobro? Šta se dešava? O, kakva šteta. Neko je malo van sebe. Savršeno. Imamo laku metu pred sobom, moje dame. Reklo bi se. Bloom je sada toliko slaba da ne može da govori. Zvuči kao odličan trenutak da stvari malo živnu. Ovo će raspaliti atmosferu. Pozovite gutače plamena. Naravno da hoću. U plamenom vrtlogu žive gutači plamena. Legendarijume! Gutači vatre! Ustanite iz vrtloga! Naređujem vam! Neka vaše varnice potpale teror za kojim čeznete! Bloom, da li me čuješ? Biće sve dobro. Ja sam tu. O, Sky. Defna, šta nije u redu s njom? To je zmajev plamen. Nije joj ostalo dovoljno moći. O ne. Nismo znali za to. Wings, niste vi krive. Bloom je htjela da pomogne. Molim te, odnesi Bloom u sobu. Moraš da se odmoriš, Bloom. Čini mi se da oni nisu bili na spisku gostiju. Ko je to? Gutači vatre. Potiču iz stare legende o Dominu. Dalje od nje. Sky, ne pušta ih da se približe Bloom. Defna! Nimfa Sireniksa! Sada sve zavisi od nas. Magične Wings. Bloomix. Leila, Vila Talasa. Flora, Vila prirode. Stella, Vila sjajnog sunca! Defna, Vila tehnologije. Mjuza, Vila muzike. Wings, vreme je da se izborimo sa vatrom. Wow, ovo nije dobro. Sky, požuri! Moraš da odvedeš Bloom odavde. Brzo! Idemo, Wings. Pokrivam te, Sky. Samo napred. Stanite! Gde ste krenuli? Pusti nas da prođemo, Dijaspro. Nakaze su preuzele čitav severni deo palate. Vatreni vrtlog je jedino mesto gde Bloom može da obnovi svoje moći. Veruješ li u to, Sky? Ne, ti nikada ne bi pomogla Bloom. A sad nam se sklanja iz puta. Bloom. Ne brini, Toren. Ja ću se pobrinuti za njega. Kišo drago kamenja! Ovo je bilo jako naporno. Moramo da povratimo Bloomine moći i to što pre. Jedino ona može da zaustavi ove nakaze. Brzo, pokupi Blooma, Skya ćemo ostaviti ovde. I šta sad? Ovuda! Brzo, požuri! Nemoj da pomišljaš na to! Konačno, Bloom odlazi u istoriju, a Sky će biti samo moj. Naređuju nam, povucite se! Bežite, mi ćemo se zadržavati. Gde su devojke? Ako su zajedno, bit će dobro. Šta? Gde su svi nestali? O ne, plameni vrtlog. Neki gosti nikada ne ukapiraju kad je